U ime Heineken kompanije i našeg Wyfred piva izuzetna nam je čast i veliko zadovoljstvo što možemo da podržimo izuzetnu manifestaciju kao što su Dani Wyferta koja slavi lik i delo Đorđa Wyferta. Đorđe Wyfert je bio čovek koji je na izbore gledao kao na mogućnosti, a vrednosti koje su ga vodile celog života, kao što su strast i posvećenost vrhunskom kvalitetu, su upravo ono što smo i mi probali da učinimo sa našim Wyfert pivom. Naime, Wyfert pivo pravi se po čuvenoj bavarskoj tehnologiji u skladu sa bavarskim zakonom o čistoti piva od samo četiri osnovna sastojka: voda, ječmeni slad, hmelj i kvasac. Tako da sve ono što je Wyfert doneo svoje vremenu u Srbiju, jer je kao veoma mlad otišao u Vajna Štefa, najstariju pivaru na svetu u Bavarskoj, i tamo naučio tehnologiju pravljenja ovakvog izuzetnog piva, mi smo probali da ponudimo potrošačima ovde.